Prvo što ću raditi, napravit ću preliv. U jednu šerpu sipat ću litar vode. Dodat ću 2 lovorova lista, kašičicu bibera u zrnu, 4 kašike šećera, kašiku soli. Sve ću ovo promešati i stavljam na šporet. Uključujem šporet i sačekat ću da preliv proključa. Dok čekam da preliv proključa, iseckat ću 6 mladih tikvica koje sam prethodno oprala. Iseći ću im ovaj gornji deo i onda ću ih iseći ovako na deblje kolutove. I tako isečemo sve tikvice. Iseckala sam tikvice i sada ću iseckati 2 glavice crnog luka. Iseckala sam crni luk i sada ću iseći jednu crvenu papriku. Ovako na kockice. Dodat ću i jednu manju vezu peršuna. Nemojte ga seckati, samo ga ovako iskidajte. I na kraju 4 čena belog luka iseckajte ovako na krupnije komade. Preliv je prokuvao i sada ću iseckano povrće spustiti u preliv. Sada ću sve malo promešati i sačekati da ponovo sve proključa. Poklopit ću sa poklopcem i sačekati da proključa. Od momenta kada proključa, kuvajte 2 minuta. I evo nakon 2 minuta kuvanja, šerpu sklanjam sa šporeta. Pripremila sam tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada ću povrće da ređam u tegle. Napunila sam tegle i preliv vraćam na šporet. Dodajem 50 ml 9% sirćeta i sačekat ću da preliv proključa. Preliv je proključao i sklanjam ga sa šporeta. I na kraju preliv sipamo u tegle. Sipala sam preliv i zatim ću tegle zatvoriti sa poklopcima koje sam isto prethodno sterilisala u ključaloj vodi 10 minuta. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!